أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Vama je poznato ono što se dogodilo onima od vas koji su se o subotu ogriješili, kao i to da smo im mi rekli, budite majmuni prezreni. Reci, hoćete li da vam kažem koji su gori od takvih i koje će Allah još teže kazniti? Oni koje je Allah prokleo i na koje se rasrdio i u majmune i svinje pretvorio, oni koji su se šeitanu klanjali, njih čeka najgore mjesto, jer oni su najdalje s pravoga puta odlutali. I pošto su oni bahato odbili da se okanu onoga što im se zabranjivalo, mi smo im rekli, postanite majmuni prezreni,